Ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u najnoviji video. U današnjem videu, kao što možete da vidite, to sam sa mojim mlađim bratom. Tevica više nije toliki bucko. Porasto je, znači koliko si sad visok? 165. Nikad nismo zapravo pričali o tako nekim faktorima, ljudi, da je Goldenito 175. Amelija sa strane njegove majke je dosta visoka i onda će i on biti visok. Možda kroz neki godinu, dve budete gledali Stevana i Goldenita kako je Stevan viši od Goldenita, što je stvarno nevjerovatno. Prekrinđovat će svi kad to vidi. Da li sam ja zadovoljan sa svojom visinom? Jesam, brate, mogu da nađem neku malu lepu plavušu koja je 165 i ona će mi biti i žena. Makar da si 185. Što? Ja bi volao da si 185. Visina i veličina mozga nisu bitni, tako da, eto ljudi, ja se tešim. U današnjem videu imamo, ljudi, Stevan video se zove, kao što možete i sami da primetite. Stevan kada je krenuo da snima kao za svoj kanal neka prva stvar koju on radi. Stevan ima svoj TikTok profil od 2020. januar, tako nešto, tako da ćemo i to pogledati. I pustimo, ljudi. Ala, podbratka. Jel mogu, znači Stevan je sad mršavio od mene. A ovdje opasan bucke. Nisam bio toliko debel. Pogledaj kako izgleda. Bio sam mršavi i tad nego su. A u fazonu tad je bio visok 140. Šta priča? Danas radim prank na Kristijanu. Lajkujte klip. Lajkujte, ovo ćemo morati ubaciti kad se seljačina. Lajkujte klip ako mislite da se Stevan baš promenio, znači vidite ga sad, vidite tad. E, također razmišljenje, znači ljudi, Stevan više nije kao klinac od 8 godina, on je mnogo zreliji od svojih drugara koji su i dalje jako velika djeca njegovi drugari. Ja bukvalno sa Stevanom mogu da izađem i da blame i da normalno pričam, iako imam skoro 20 godina, Stevan 13. I jako mi je drago zbog toga što ne vidim toliko tu razliku u godinama, mnogo je Stevan zreliji od svojih drugara, ali ajde da krenemo. Znači, uzeo sam njegovu kameru, ovaj prank, ne znam da li će njega da i da tako jako iznervira ili nešto. Snimam sa njegovom kameru, to je isto kao neki deo pranka, nemam pojma. Buras, kako brutalan prank, znaš kao uzeo si moju kameru, uključio je, kako je to dobar prank. Prankat ću ga. Stajte. Morao si da odmoreš koliko si debel. Morao sam da odmorim od pričega. I seci da smisliš šta ćeš da prankaš. Uj, seci i nije, nisi isekao. Reći ću Kristijanu ko vam bude došao. Gde sam ja tad bio, kod devojke? Ne. Kod devojke? Na Balkan Tube Festu. Ozbiljno? Kako se sećaš toga? Ljudi, YouTube festivali, to je nekad postojalo. Sad ću nešto pokazati. Ovo je moj plakar. Dragi Goldenito, hvala ti što si deo ove petogodišnje BTF uspomeni. Ja sam svaki godin je bio. To je YouTube festival koji više ne postoji od 2019. Ali ono, svi smo se okupljali, ovo ono. Prank će biti da sam prolio vodu. Da sam dobio proliv. Njegovom kompjuter. By the way, Kristijane, nemoj da me ubiješ. Najjače! A jao, brate. Dajte like i sub ako još niste za još ovakvih ludih prankova. Stevana, pitaju, jel se baviš nekim sportom? Da, bavim se sportom. Kojim sportom? Stevan ovo radi. Uskoro izlaze i klipovi iz bazena. Uskoro izlaze klipovi iz bazena. Nikad nije ništa snime na bazenu. Hajde da krenemo prank. Buras, koliko si ti smorio, ja ne verujem. Aj sad, baci hype, uvedi sad video, sad, kad si malo pametniji. I posima, ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas je video, kao što vidite, tu sam s Kristijanom. Zovem ljudi, si joj najjače. Opa sam bucka. Pa vidi frizuru. Češ mi prašnjava kosa? Čekaj ti, prašnjava kosa? Pa vidi ti nešto. Jel si možda osjedio? Puno nije mi se javio. Moram da mu pošaljem poruku. Nemo se kad bude online, kad me vidi poruku. Ali je tužan, mali buckili. Znači me... Kako si dosadan, brate, ko je ovo gledao? Koliko si imao pregledao? Nisam to izbacio. Ja sam mu rekao, imam problem. I on je rekao, imam problem. Pa šta ti treba, ne zajebove. Šta ti treba, a sam ja bio bezobrazan, brate. Ti sad. Ja tako uvijek s tebom odgovorim, kao, e, šta hoćeš? Dosta, smaraš. Sad ću da vam pošaljem glasu. Imam problem, ček, samo do WC-a. To kao da uključiš kameru, napisao si ček samo do WC-a da bi uključio kameru. Šta ti treba, ne zajebavaj. Pa znao sam da nešto, ja nisam glup, razumeš? Ti ga muljaš, pa ga muljaš, kuvaš. Imam jedan velik problem, nije sprdnja, vjerovatno ćeš se naljutiti. A što? Čekaj, šta ovo znači kao? Jede mi se sladoled. Plav. Nemoj ni ovaj video da izbaci. Ovo već večera svi gledaju. Subscribite se, ljudi. Za još cringe-o. Ja sam mrtav ako ne napišem da je prank. Ali ništa da se nije desilo. I koliko se ti minuta... Vidi, on i dalje, ja premotavam, on se i dalje iščuđava, ništa se nije desilo. Ima veze sa tvojom sobom. A ne, ne razumijem. Plomba mu je, znaš kao, malo mu je zagorela, ova je dobra, ova je desna, nije laša. Nešto mi je ispalo na pod, ali ne znam šta. Samo se čuo da je... Nešto mi je ispalo na pod, ali ne znam šta. Ovdje sam vidio moj broj telefona. Nije se.
vidio se. Ne znam, nešto veliko je palo. Veliko je, ali ne možeš da ga vidiš. Ne znam šta je, ali nešto veliko. Ajo, ovo je ultimate, šta ti se desilo? Dobro, šta je ovo, pogledajte ga, molim vas. Nije kompjuter. S obzirom da sam bucko, ovoliko sam gladan. Kako si gladan, 1 do 10. Nije kompjuter. Ne znam, stvarno nema ništa na podu, ali nešto je jako lupilo. Kao da je pao stativ ili ovo za trčanje. Traka za trčanje, a to ima 4 noge, kako možeš takva traka za trčanje da padne? Aaaa, cute sevica, vidite ga. To je nelogično, kako je nešto palo ako nisi vidio? Ej, Kristijan, vozio sam auto i slupao sam se, ali ne vidim da se nešto desilo. Ima na pogledaš. Pa evo, gledam, nema ništa. Onda je nešto palo tamo dole kod onog VIP routera. A smo tad imali VIP router? Da. Da, tad smo imali najgore internet Balkana, uljevo ti probatići. Pogledaj okolo, samo pazi na kablo. Pa sigurno šta je palo, ali neće da mi kaži. Stevan me nikad nije, šta će on mene da prankuje, Boraz? Ono, Stevica kući jede, brate, nešto slano, nešto slatko jede, pije Roblox, to jest igra Roblox, misli, znaš. Stevica, nikad mi ne bi to palo na pamet da je to Stevica sam odlučio da urodi. Nisam. Kažeš, okroma... A šta se plezim iz... stavljena? Ko zna šta si mi bacio na kompo 1000 grada? Kristijane, znaš šta? Šta? Prank. Ono, doće glup, prank. What the fuck? Nema nikakvog smisla. On plače, koliko mu je žao što je u meni nije prankao. Ispalija me, ovo nema nikakvog smisla. Pogledaj ko da plače. Ovo nema nikakvog smisla, mrane. Loše je. Šta? Prank. Propao, Kristijan je skužio. To je bilo to od ovog klipa, nadam se da se vidjelo, ja sam bio Game on Steve, a sljedeći klip, Game Off. Ja sam bio Game on Steve do kraja, Game Off, aha, on off. Goldenito, bro, najbolji TikToker. Da li ste spremni, vidio i Kerovi neki, ja mu pomeram glavu. Koliko TikTokova? Bebe, to nas ne zanima. Nikom neće pravila, nikom neće pravila. Ovo je period kad sam ja stalno slušao klinca i Stevan je počeo uz mene. Ustanjam nešto. Ala, ogromna buljeburučetina. Jeeeej, daaa! Aj, jao! Dede Mraz, ja sam to dobio za novu godinu. Pa ništa, Dede Mraz nije krenuo sa severnog puta. I to je sve. 20 lajka. To je snimano u januar. Prvi TikToker Balkana. A, demon! I'm a shadow. Šta je ovo? I'm a shadow. To je Shadow, senka! Cool Drage! Nekin Drage! To bi ljudi trebalo znači ja kad se iznerviram igrice. Okej, da vidimo koja sam životinja, ja sam... Majmunčina! Proći ću 5-0 na 0, skoliš? Logično da nikada nećeš proći 5-0 na 0, koliko si prošao u šestom? 3.50, ne 3.60. Da li to da ubacimo u video uopšte? Je li okej da ubacim? To je jako loše, Stevane. Prošao sam ljudi 4.20. To je. Ovo je jako dobro, ajde! When I talk, send you to gave me just a little bit of a... It's ridiculous! Die! Oh my god! Ti mene zabrinjavaš, ti nisi moj brat, ti si, ne znam, usvojen. Ovo je neka strana kuća, Boraz, ja nikad nisam bio, tipa Stevana su kidnapovali, rekli mu moraš da snimiš ovo. Stop here to edit, nije lik stavio tekst normalno. I opisa šta? Ja klikćem, what the fuck. I ovo je ceo TikTok, 20 lajka ima. Ovaj video mora da ima 500 lajkova, znači da uđete ovaj video da ima 500 lajkova. Buraz, koliko si se potrudio? Koliko je jak video opis je šta? Ja, mamu, Petru, bubu, ovdje puni telefon. Ide gas. Najčisti ljudi, volim vas i čekam mnogo veći broj vam. Ili gas, ili gas. Ne znam, jezivo. Može li ovo dobiti isti broj komentara i lajkova? Ne može. Sine, ajde, buđenje, vreme je za školu. A to je tad bio trend. To je bilo smiješno, to je tad bilo jako smiješno, ja mislim. Najlepše, ne Marko Stejan, u fazonu svoje ime stavljaš. Zapratite me na ovom YouTube kanalu. Nikog nije briga. Ali na svakom videu 20 lajka. 20 lajka. Uvijek 20 lajka. Ima, to je moja pesma. Ima tvoje pesme? Da. Cijela? Ne, nije cijela, početak. Ali ima tekst. Možda opevaš? Stevan peva svoju pesmu koja je imala 900 pregleda, klipujte ovo za TikTok. Stevan, ajde, ajde. Znam tačno kako išta. Ej, yo, Game on Steve? Jesti igrao? Minecraft? Sam igrao? Sve dajmonde sam pokupio? Najjači YouTuber na sceni? Sve pare sa YouTube-a?
vama, idu baš meni. Jeste, pošli vi hejteri, sada došli na džojstike. Stevano Ivanović džojstici, ovo je Buraz najjača stvar. Koliko si godina imao kad si napravio ovu pesmu? 9. Subscribera? 36. A imao sam 1500 pregleda na pesmi za jedan dan. Ja toliko dobijem za 4 sekunde. Lopov. Viš na kao šetaš? A ja vidi kuću, nije nam kuća bila završena, pogledaj. Hvala vam da vas imam 210 na ovom mom, ali hajde. Hvala vam što vas imam 200 na ovom mom. Now look at me, my actions are beautiful, it's clear to see. Ovo su prvi TikTokovi na trendu, trend. Prvi TikTok trendovi, koji mi je? Kad volite devojku, dečka, on neće da vas pogleda. Koga si tad volio? Anđelu. Samo za 18 plus. Ne jebi, šta? Što je ovo? Ne, ozbiljno, šta je ovo? Šta je ovo? Šta se ja snimio? Ja tražim sad odmah objašnjenje šta je ovo. Ovo je Stevanov TikTok. Pre 3 godine. Lopo od vratka! A, sama na mene, ovdje si samo ovako. Koji sam YouTuber? Iz prve lagano. To je Ana Lazarević sam, ti si iskoristio što ona priča. Samo sam, da nema da, efekta, da. Nema ništa. Ne idemo do kraja godine u školu, Vučko rekao to care, brate, najjači si. Ja sam Salazar! Kako se zove ovaj pas, ljudi? Ajmo u komentarima, kako se zove naš kuca ovaj? Ste pederi, trebalo bi na levoj ruci da imate mladež. Evo, ako kao ja, neko ima veći, neko manji, a ja imam manji. Šta je ovo stavljeno? Imaš i ti mladež. A to je fora kao svako ima. I ljudi, jel imate mladež na levoj? To ima svaka. Corona time. Ja sam ovdje cringe-o. Kao, aha, korona je pa kao. Dobro, ja sam cringe-o. Dosta. Šta si ovo ga bilo? I pitate, Stevani, što si... Vidi moju staru Goldenito majicu, jebote, pogled kako izgleda. Coroni srednji prst, ne razumijem. Prestajem sa TikTokom, ovo nije šala. Danas je 1. april, hahaha. Pa. Ne! Zašto? Zašto nas toliko voli jezik kada vas grizemo slučajno? A zašto nas ne boli kad se namerno grizemo? Da, dobro, to ima istine. Pusti do kraja videa. Sad ne boli. Vidi ga, pokušava sad. Nisam znao da je to nastavak. Nek iskoriste glas svi. Glas! Sound, valjda. Mali profilaj na TikToku. Beži upi. Stavi pravo star stikere. Stavi pravo star. Kliknu na onaj kao YouTube znakić i da me subscribe na moj kanal. A meni je svaki klip reklamiranja. Molim vas me subscribe. Ovdje si imao već puno fanova. Koje vi boje imate ovdje? Ja imam neke žablje. Ja sam postao otporan na ovaj kren. Get a stupid bird. Ajde pokušam da pogodim koja je ovo pesma, a? Šta je ovo? Ne znam! Znam koja je pesma, ali ne znam kako se... Ja sam Uskrs, moje babi i tedi. Oni su ovo meni kupili. Ja sam se jako iznervirao. Evo, oni su samo ovo meni kupili. Čekaj, bio si zadovoljan, bio si. Ali si napravio foru kao, to je bitno. Gledam se da svi oni koji gledaju ovaj klip... 100 lajka! Udahnu vazduh za 3-4 sat. I da me zaprati i da me tako i moj drug Vico skupio 300.000 followera na TikToku kao molim vas zapratite. Nikada ne googlete. Smile Dog. Ne znam ljudi, što se mene tiče ovo je jako strašno, znači Smile Dog je prestrašno. Ali da, sve o svema, nadam se da ste uživali u ovom videu. Vidjeli ste da je Stevan nakon 2-3 godine izrastao u jednog ozbiljnog dečka, tako da više nije toliki cringer u odnosu na njegove drugare. A pogledaj moje preglede, ja svuda imam 3-4 hiljade pregleda i 20 lajka, svi ga mrze. To je bilo to ljubo što se tiče ovog videa, ja sam iskreno nadam da se svidio. Ako jeste, vi ga lajkujte, subscribeujte se i to je to. Do sljedećeg videa, slavni brat. Da, ja sam Game On Steve, do sljedećeg videa, Game Off.